Nebulazni, pašo. Ne plaši golubove. Nisam ja ovu glavu od straha pred tobom posekao. I zato je ne meći na kapiju. Uzmi se u pamet i ne soli mi ranu. Ne pljuj u poparu. Ne vuci nase žalost za moju sramotu. Sam ću se ja prati i kajati. A ti, bolje ti je pazi gde ćeš klanjati. U Beogradu nećeš, a nećeš ni u Nišu. Pazi što činiš. Nije ti vaka da se iriš. Miloše, tako se pred pašom ne govori. Znam ja kako se s pašama razgovara, da ne znam odavno bi kmeknuo na kocu. Šo? A ni zadnji. Svima sam video leđa. Pazi da ne vidim i tvoja. I ne zanosi se nadom da više nema Crnog Đorđa. Puno ih je Srbija. Sve crnje od crnjaka.